Kada ste mi pre par meseci spomenuli ideju koju smo sada, zahvaljujući vama, realizovali, zaista sam bio izuzetno prijatno iznenađen da je neko došao na takvu ideju da tu oblast koja je izuzetno bitna za radnike i u Srbiji, a naravno sada pričamo o Pirotu, da obradi. Nas dvojica smo u više navrata se i dogovarali, pričali, razgovarali, konsultovali se koga da propratite, šta da vidite, šta da obiđete, šta da snimite, od koga da uzmete izjave. I zaista sam prijatno iznenađen, a samim tim što sam i ovu vašu ideju preneo i mojim pretpostavljenim u Beogradu, koji su takođe dali podršku pre svega meni, a onda i vama na realizaciji jednog ovakvog projekta. Prosto mislim da ljudi, pa čak i neki poslodavci, ne shvataju ovu oblast tako ozbiljno kao što bi trebali da shvate, kao što ste vi shvatili, kao što su i neke vaše kolege shvatile koje su takođe nama davali podršku, ali pre svega i vaša kuća koja je u poslednjih pa sigurno nekih 10 godina propratila naš rad, propratila svakog našeg pretpostavljenog koji je došao ovde i zaista mislim da bez medija možda ni ova oblast kao i oblast rada na crno ne bi bila tako ozbiljno shvaćena kao što sada pre svega radnice i poslodavci shvataju. Vi ste, da tako kažem, bili i mentor u našem projektu, dali nam predloge sa kim da razgovaramo. Bili smo u jednoj građevinskoj firmi, posetili jedno javno preduzeće, razgovarali sa jednom agencijom koja radi procenu rizika, bili u jednoj od najvećih pirotskih firmi u Tigru i tako dalje i tako dalje. Pre nego krenemo u neku analizu nekih detalja koje sam ja kao novinar spoznao, zamoliću vas za jednu generalnu ocenu ili značaj samog zakona, same oblasti kada je u pitanju bezbednost zdravlja na radu. Bezbednost i zdravlja na radu je možda jedna od najznačajnijih oblasti bar kojom se bavi inspekcija rada. Pored rada na crno, zaštita na radu ili bezbednost i zdravlje na radu je nešto što, ako vam kažem da čovek koji se povredio i ostao bez dela tela i da će do kraja života živeti bez jednog dela tela, sve vam je jasno, to vam sve govori. Prosto mislim da posljednjih 10 godina smo se pomerili sa neke mrtve tačke, napredovali smo i mi i poslodavci i radnici, ali nekako imam utisak da nismo dostigli neku kulminaciju, da nismo možda svi shvatili koliko je to bitno, da nismo shvatili da kada se izgubi jedan ljudski život u nekoj proizvodnji, u nekom javnom preduzeću, koliko znači pre svega porodici, znači pre svega ljudima koji su živjeli sa tim čovekom koji je negde radio, ali naravno i državi, i poslodavcu, i svima nama. Prosto imam nekako osjećaj, do pre nekih godinu dana sam mislio da smo mnogo napredovali u ovoj oblasti, međutim čini mi se da u poslednjih godinu dana negde škripi, negde nastaje problem, možda su se i poslodavci uljuljkali, možda su i radnici to u jednom trenutku shvatili da je ozbiljno, pa opet sada misle da to nije toliko strašno, možda misle da se to njima neće dogoditi, a odma, eto, kontra priča, u subotu se dogodila na koridoru 10 jedna tako bezazlena situacija koja je dovela do jedne teške povrede, koja je dovela do situacije da je čovek i dalje u šok sobi, a zaista bezazlena situacija kretanjem nekog kamiona u rikverc, čovek se je našao gde nije trebao. Kada smo na kraju krenuli da gledamo dokumentaciju, poslodavac bukvalno ništa nije imao iz oblasti bezbednosti zdravlja na radu. To preduzeće je radilo već 2 meseca na koridoru. To preduzeće je bilo predloženo od nadzornog organa da bude uklonjeno sa gradilišta. Znači, zamislite da vi 2 meseca radite, da nemate bukvalno ništa iz oblasti bezbednosti zdravlja na radu. Imam osjećaj da sve to sada što će biti, podnošenje krivičnih prijava, podnošenje prekršajnih prijava, nije rešenje. Rešenje je da dopremo do svesti pre svega poslodavaca,
koji treba da shvate da je taj ljudski život, da je ta povreda radnika, da je taj koji je dovoda te povrede radnika, da će ostati da žive sa posljedicama.